Zdravo drage dame, dobrodošli u još jedan video na Avan kanalu. Moje ime je Jelena, a ja vam danas pokazujem i pomažem kako da u par kratkih koraka dođemo do dva različita izgleda koje možete da ponesete na neku romantičnu večeru ili na neki izlazak sa vašom dragom osobom. Tako da ne dužim puno, idemo na prvi izgled. Osnova oba izgleda bit će ista, pošto je dobar ten, jel te, osnova svega. Tako da za početak krećemo sa serum puderom. Moja nijansa je Light Ochre i nanosim ga prstima. Vi ga naravno možete nanositi četkom ili sunđerom. Tako, ova prva varijanta bit će negde malo romantičnija, malo nežnija i čini mi se da bi baš lepo legla uz neku onako romantičnu kućnu večeru. Koristit ću ruž Twinkle Pink. U ovom katalogu on je u jako specijalnom pakovanju. Ovo je jedna veoma kremasta formula i nijansa je nežna roze. Uz ovaj ruž iskombinovat ću i nude olovku za usne. Isti ovaj karmin u limitiranom pakovanju naneću i kao rumenilo. Divan sjaj ostavlja. Na obrve stavljam Brow Line and Light. Tako, sad ću ovom light stranom iste olovke da naglasim unutrašnje delove oka, centar nosa i deo ispod obrve. I za kraj ovog izgleda za oči koristit ću Also Tokyo rumenilo i jednu pufnastu četkicu. Jako blago ću ga naneti kao senku. I naravno ništa bez maskare, ovo je Unlimited maskara. Tada, prvi izgled je gotov, jako svež, romantičan, nežan, baš onako kao što sam ga i predstavila, čini mi se na početku, i veoma jednostavan povrh svega. Mislim da ovo svako može da odradi. Idemo sada na izgled broj 2, on se nadograđuje na ovo što smo već uradili. Za ovaj izgled koristit ću Power Stay olovku, njom ćemo da izvučemo liniju eyelinera. Tako. Oči su divno mačkaste. Naneću još jedan sloj maskare zato što nam je ovo malo intenzivniji izgled i mislim da zahteva mrvicu više. Evo kako oči broj 2 izgledaju sa prethodnom šminkom, međutim ja ću zameniti karmin sada. Ja sam sad sve skinula zato što nam treba nešto što je otporno na poljupce. Ukoliko idete na sastanak gde znate da ćete se ljubiti ili bar planirate i priželjkujete taj poljubac, obavezno nosite nešto što se neće transferovati na vašeg partnera. Ja sam danas odabrala Power Stay Dynamite Cherry nijansu. Malo ću pojačati konture. I tada, drugi izgled je gotov takođe. Vidite da je sve brzo i lako kao što sam obećala. Veoma je efektno i meni se jako dopada ova kombinacija roze i crvene. Ne nosim je često, ali kada je nosim svaki put čini mi se oduševim se. Nadam se da ćete se i vi oduševiti sa ovom šminkom, ali takođe vam želim i da dobijete te priželjkivane poljupce. I za sam kraj nešto što nije šminka, ali definitivno jeste vezano za zavođenje i za taj moment zaljubljivanja, a to je upravo miris. Ovo je novi Attraction Game parfem iz Avona, postoji i muška verzija. Ovaj ženski je veoma slatkast, ja bi ga tako najbolje opisala i sad sam definitivno gotova za svoj izlazak. Ja vam želim da divno provedete svoje planirane sastanke i vidimo se u sledećem videu. Ćao!